Zdravlje na usta ulazi, kaže narodna poslovica. Ima li šta zdravije od voća? Bilo da ga jedemo kao plod ili ga konzumiramo, u cjeđenom obliku činimo korist našem telu i našem zdravlju. Danas vam predstavljamo baš pravi sok, pripremljen od najboljeg voća, koji M prija, M daje dobru energiju. Naš gost je Dejan Stefanović, jedna lepa priča, mala porodična kompanija, sve je nastalo iz ljubavi prema prirodi, prema zdravlju, na kraju krajeva i prema voću. Ja bih dodao i prema ljudima, jer zaista, prije svega, hvala vam što ste me pozvali u emisiju. Zaista radujem se da budem gost u emisijama ovakvog tipa, koji se bore za zdravlje ljudi i to je i vaš cilj. Nije samo jedna prosto onako suva teorija, nego mi želimo na svom primjeru da pokažemo da vredi živjeti zdravije. Jer čovjek nekako, ne samo što će mu organizam biti zdraviji, nego je čovjek srećniji, zadovoljniji kad je zdraviji. Kada vi jedete nešto lepo, zdravo, mozgu prija, a kada, nažalost, nezdravo nešto koristite, nešto u vama se bori i kaže, ma nemoj to, kad ćeš to da ostaviš, kad ćeš da promeniš način života. I tako je večita borba. Međutim, nije teško zakoračiti u nešto dobro, nešto kvalitetno i to je, eto, naša životna priča da smo totalno promenili životne navike na bolje, pre svega zbog nekog zdravstvenog stanja, problema sa želucem i onda sam ja doneo odluku. Zašto? Nemamo drugi želuc, nemamo drugi organizam, nemamo druge baterije. Ovo što imamo, što nam je Bog dao kao najveće blago, to treba da čuvamo. Ja sam odlučio, nećeš više DNA da bilo šta unosiš u svoj organizam, treba da čuvaš to i da budeš primjer drugima i da pomogneš drugima da i oni tako rade. I tako je na kraju nastala ova priča o sokovima. Sok koji stoji ispred nas, to jest različiti voćni proizvodi, je zapravo ono što ste vi i vaša porodica pre svega namenili sebi, a kasnije želi da to zadovoljstvo ukusa i tu dobru energiju i zdrav proizvod podijeliti sa drugima. Zaista je tako. Živimo u nekom svetu, mogu vam reći, gdje je malo sve okrenute naopako. Kada dođete u goste i kada vas pitaju može kafica, a vi kažete ne, ja mogu čaj. A oni kažu da nisi bolestan. I onda je malo to čudno dokle su otišla malo na stranu ljudska razmišljanja, navike ljudske i sve. Znači, mogu vam reći stvarno da u trenutku kada stvarno više organizam je moj, dolazi do neke granice da ću biti više zdrav ili ću biti bolestan, ja sam odlučio da budem zdrav. Ostavio sam alkohol, cigarete, kafu. Želudac se preporodio, imao sam neke čireve u želucu. Znate šta kaže doktorka kad je gledala gastroskopiju kad smo radili? I ona kaže, vi ste čudo. Pa kako su se zalečili ti čirevi? Dok su mi pre toga rekli da ranisane, paste, da koristim i pijem što je protiv čireva i to, ja sam samo ostavio ono što šteti mom organizmu. I tako smo došli na ideju da pijemo sokove. Kod nekih, onako da kažemo, nazovi muškarčina, kažu žene piju sokove, deca piju sokove. Ne, ja sam odlučio da možeš biti čovjek, da možeš biti muškarac, da možeš da se razlikuješ od dobru i kad odemo na slavlje, na slavu, na gozbu, neko što se kaže, naruči sok, budi drugačiji i bit ćeš primjer drugima. I ne moraš da iskoristiš priliku sada da se najedeš jer je sve besplatno i da se slavlje i slave pretvore u gozbe. Ne, budite ljudi do kraja. Umerenost je veoma važna stvar u našem životu. Preći ću i na tu proizvodnju sokova, ali u meni kao jedan vulkan gori jer želim da ljudima prenesem svoje iskustvo, svoje znanje, da nije teško živjeti zdravije i hraniti se zdravo, jer to ima jednu mnogo lepšu posljedicu da budeš ti i tvoja porodica sresni i radosni. Ti si primjer svojoj deci. Ne možeš deci govoriti, e, nemoj to, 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 a ti ovako živiš kako ne bi trebao. Dobro, ja sam stariji, pa ja mogu. Pa ne, zar ti imaš drugačiji organizam? Brinemo se za svoju decu, cedimo sokove da dete pije, jede zdravo. A mi, ne, pa nama je još potrebnije, jer smo mi već u godinama koje onako dolaze i za koje ćemo reći nisu mi mile. Ali zato čuvajući zdravlje, stvarno čovjek može da,
da bude jedan dobar pokretač cele porodice, okoline i društva. Evo, ja sam došao na kraju u vašu emisiju na televiziju, znači zato što, eto, ja verujem da sam Bog pomaže ovo, kad želite drugima dobro, što želiš da drugi čine tebi, čini i ti njima onako. Eto, to je ta priča moja. Jabuka je rajsko voće, još mnogo lepog voća je sadržano u ovim flašama. Vi ne samo da pretvarate voće u kvalitete napitke, nego i biljke koje ste pomenuli, koje koristimo, dakle, kao čajeve, dodaje tom voću, dobija jednu potpuno drugačiju, još lepšu aromu i na neki način biva još zdravije i donosi bolju energiju. E, zaista, pogledajte, znači, lekovito bilje je lekovito kad se potopi u vodu. A ovo mi kombinacije pravimo takve da lekovito bilje potapamo u ceđeni sok. I zamislite to kolika je sad to dupla snaga. Jabuka nana. To ljudi se iznenade koliko je to fantastičan ukus. Ja ne znam koja je kamera sad snima. E, ovo je. Jabuka nana. Nema čoveka koji na planeti ne bi rekao ovo je nešto rajski. Nešto nebesko, jer nana ima jedan lep taj miris mente koja deluje umirujući uopšte na ceo organizam. Mogu vam reći da, evo, jabuka cimet, svi znamo cimet koliko je zdrav, ali kad ga koristimo, ako nekad pojedemo sutlijaš ili neku pitu, ali to je tako retko, kroz sok jabuka cimet unosimo redovno i svakodnevno svoj organizam. Evo kupina. Ceđena kupina je takva, kad biste prema svetlu okrenuli, ona uopšte se ne providi. Evo, ja ću i to okrenuti da se vidi. Znači, ne providi se, to znači da je stvarno puna voća. I kupine preko leta dođu i prođu. I retko kada, evo i vi sami možete reći, kad ste zadnji put pojeli kupinu? U avgustu mjesecu. U avgustu. Još ako ste imali priliku, dajete negde da uberete, to je fantastično. Kroz ovaj sok, ljudi zaista koji koriste naše sokove kažu kao da jedemo kupine, ali ovo je, mi kažemo, jeste poseban ukus naših sokova, ali dajemo akcenat na zdravlje. Čašu ovog soka, dnevno samo popiti jednu čašu, vama će krvna slika i hemoglobin gvožđe biti odlično. Šteta u Srbiji da ljudi pate sa lošim zdravljem, sa malokrvnošću, sa niskim gvožđem. Ovo je, Srbija je bogata. Znate, ljudi hvale Grčku koliko mora, plaža, obala ima. Ljudi, hvalite Srbiju kako vam je Bog dao. Puno voća, puno povrća. Čude se za naše proizvode. Kažu, odakle vam voće toliko? Pa ja kažem, ne živimo u pustinji. Pa da se čudite. Tužno je što koristimo razne neke proizvode strane i to gde nema voća. I onda posle, znate kad se nasete, kad ode zdravlje. I onda kaže, o gospodine Dejane, dajte one vaše prirodne, baš prave sokove da malo se vratimo u život. I kad se vrate ljudi u život, vrate se starim navikama. I onda opet se nasete, ajde. I onda smo mi to tako da malo na prirodan način čuvamo zdravlje ljudi, ali ja napominjem ljudi, nek vam je izazov, nađite baš prave sokove, potražite ih u svim prodavnicama zdrave hrane, ih ima u DM drogerijama, na OMV pumpama. Zamislite da su OMV pumpi, stranci su na OMV pumpama probali i oduševili se, dok je nama bilo čudno, ljudi tamo kupuju neke one gazirane napitke. Međutim, to tako dobro ide. Aroma marketi, Univer Export u Novom Sadu, i tamo smo krenuli u promenadi. Tako da, eto, prosto, mi smo jedna dobra priča zajednička i hvala vam što obraćate pažnju na nas koji smo, eto, mali privrednici. Nije ovo komercijalno proizvod. Nas više gledaju kao, eto, lek i alternativu. Mi smo tu za svakodnevnu upotrebu. Mi smo tu za svaki savjet. Telefoni su na sajtu www.pravisok.com. I poslije ću objasniti još jedan odličan program za detoksikaciju organizma. Nešto što je u svijetu 40 godina zastupljeno, i onda zajedničkim snagama tu smo da budemo zdravi i pravi. Sokovi su, trebali to naglašavati, apsolutno spravljeni od čistog voća. Dakle, nema šećera, nema konzervansa, nema limunske kiseline, nema vode. Vode dodate. Zavisi, ima tri vrste proizvoda. Ima ceđenih sokova, 100%, gdje je sama jabuka ta koja nadomesti slast i
tečnost. Faktički, ako biste cedili samo cveklu šargarepu, mi imamo cveklu šargarepa jabuka, taj koktel, fantastičan je, dečica mala piju. Jedna prodavačica iz neke radnje mi javlja, Dejane, da smo samo imali kameru da snijemo, mama kupuje detetu sok cvekla šargarepa jabuka. Kaže, dete, mama otvori, dete pije i kaže, što volim pravi sok. Ja kažem, to je milina, jer jabuka malo ublaži miris cvekle i šargarepa ublaži miris cvekle. Znači, jabuka je ta koja nam daje sočnost u tim nekim koktelima crvenim. Ima nekih osvežavajućih napitaka, kao što je, na primjer, džumbir naranđa. To nam je bio, imamo čak i mala pakovanja, pakovanja od litar, pakovanja od pola litre. Znači, pakovanja od pola litre su veoma zgodna za, eto, možete da zoomirate, mnogo su zgodna za da pošaljete deci u školu, na trening, praktična je ambalaža. Mi smo pred odrše radili u staklenoj ambalaži, a ljudima to nije praktično. Treba se odlučiti na pravi, zdravi sok, je malo ambalaža. Međutim, u ovoj ambalaži je veoma praktična, niska temperatura pasterizacije, to moram da vam naglasim, zašto su naši sokovi i toliko, mogu da slobodno kažem, lekoviti. Pijte 10 dana naše sokove, pijte nešto drugo. Vidjet ćete kako vam je zdravlje, krvna slika posle konzumiranja naših sokova još bolja. Jer to je čisto voće. Kad vi, teško je prosto nešto na neki način brže doprinijeti zdravlju svom nego preko sokova. Kad popijete vi čašu cjeđenog soka, već je za 15 minuta 20 prosto u krvi. Apsolutno, prirodni suplement našem organizmu, može se slobodno reći. 13 vrsta imamo sokova. To je ukus do ukusa. Na stranici pravisok.com vidjet ćete sve vrste i zaista je to pristupačna cena. Kad čaša prosto košta u kafiću po 250-300 dinara, ovdje ceo litar toliko košta da imate, da pijete i da nosite u goste. Ljudi kažu, drugi nose kafu i alkohol u goste, a mi nosimo, kaže, pravi sok. O ljudima koji su nam dragi. Mi smo probali, možemo da kažemo da je zaista apsolutno čist ukus voća i ukus zdravlja, mogu slobodno reći. Eto, na kraju možda da pomenemo i taj biljni paket, koji je to jedan novi proizvod iz palete vaših proizvoda. Jeste, program, pošto već živimo zdravije, razmišljali smo o tome koliko god da unosimo zdrave namirnice u naš organizam, bavimo, fizički aktivni smo, veoma je bitno da to napomenem, da ljudi, izađu napolje na sunce, jutarnje sunce, večernje sunce, da udahnu svež vazduh kako, gde god mogu da izađu malo van grada. Raspoloženje, učiniti dobro, biti ljubazan prema drugome, to je nevjerojatno koliko se vrati pozitivno nešto nama i našem zdravlju. Međutim, istražili smo nešto šta je, evo sad ću samo da pokažem ovako, šta je dobro u svetu i zaista je efikasno, znači, za onako detoksikaciju organizma, odnosno, gorke trave, pelin, karanfilić, američki crni orah, se nevjerovatno dobro pokazao za čišćenje organizma od parazita, gljivica, bakterija i sve. Mi smo takve slučajeve imali za ešerihiju, za kandidu, za helikobakter. Dve knjige možemo napisati. Koliko god da neko kaže, ma nemoguće da priroda deluje, a ja onda kažem, ali zašto onda ljudi jedu voće i povrće? Zašto onda, kako onda tada priroda deluje? Ajmo da ne jedemo to, nego da jedemo nešto drugo i vidjet ćemo kako će brzo bolest doći. Ovaj program traje 14 dana. Za tih 14 dana veoma je lako za upotrebu, nešto se koristi ujutro, nešto u podne, nešto uveče. I evo sad ću vam pokazati, samo ovdje čak i farmaceutski fakultet, mi smo stavili na našu kutiju ovdje nazad, da piše da doprinosi fiziološkoj otpornosti organizma. Dobro je protiv raznih masnoća, triglicerida, kolesterola. Sa tim najviše ljudi muče muku. Jer dok vi unosite namirnice životinskog porekla, jaja, sireve, kačkavalje, mesa, mleka, taj holesterol životinskog porekla se taloži u jetri. Naša jetra je laboratorija. Pa to treba stručnjaci da su slobodni, da je čisto, da je uredno. Pa zamislite, jel bi radio neku ordinaciju gdje mu izruče đubre i on bi rekao, odlazimo odavde. I ako mi ne brinemo za našu vojsku koja se brine za nas, oni će dići ruke i reći glava ne brine. I onda kaže, eto, nek se on brine sam za sebe. E, onda kada ode zdravlje, onda daj, prodaću kuće i manje i ne znam nija šta još, samo da vratim zdravlje. Ljudi, vi imate to, za koliko biste prodali vašu jetru?
Za koliko biste prodali vaša pluća, srce i tako? Dokle više da su ljudi slepi? Ali nije to problem. Znate šta kažu ljudi? Pod nečeg se mora umreti. Moj otac je rano otišao, zato što nije brinuo na zdravlje svoje. Ali on je nama bio potreban. Vi ste potrebni svojoj porodici. Vi trebate svojoj deci da sačekate i unučiće i da budete svi zdravi. Program OKP, biljni paket, je nešto izvanredno. Na 4 meseca može da se ponovi. To je prosto kao kad se kupate s polja, pa se namirišete, pa ste onako s polja gladac. A da ne bude unutra jadac, zaista je tu ovaj program. Ima ga u DM drogerijama, u biljnim apotekama i u ovim farmaceutskim isto apotekama ima. Još tako, možete ih naći, pogledajte na sajtu čišćenjeorganizma.com. Tako jednostavno, nije ništa skupo za zdravlje. Znači, dok je čovjek zdrav, sve mu je skupo. Znate, kad se razboli, onda mu nije skupo. Mi smo tu priroda boleč da vam pomognemo i savjetima i brigom i mi zaista ljude ohrabrimo toliko. Ja ipak skrenem ljudima pažnju. Znate šta, pogledajte u nebo nekad. Nemojte samo dole da gledate. Pogledajte u nebo, zavladaće neki mir. Znate da neko ipak je gore koji se brine za vas, koji će da vam pomogne, koji vam je darovo to sve što imate, koji vam je darovo decu, porodicu. Ja volim ovde kad me pozovete, jer mi smo sarađivali sa SOS kanalom. Bili smo čak i sponzori emisiji Treniraj i budi zdrav. Deca da se bave sportom, da imaju neku zanimaciju, to je preko potrebno u današnje vreme. Deca mnogo sede. Nekad je bilo, neko kaže, moj deda pušio, pio, pa živio 90 godina, ali nije motiku ispuštao iz ruku, rano ustajao, rano je u krevet išao, dosta vode je pio, ptičice su pevale okolo. Sad je druga priča, sad moramo mnogo više da damo akcenat na zdravlje i zato, evo, prosto, mi smo tu i želimo svima stvarno da sa ovim našim programima biljni OKP paket i baš pravi sokovi, eto, da pomognemo da budu zdraviji. Dejane, verujem da je ova priča došla do mnogih, zašto ponavljati, naglašavati, ali uvek i treba, naravno, koliko je zdravlje bitno i prioritetno svemu, a najviše ga ima upravo u zdravim namirnicama, u voću koje vi pretvarate u vrhunske napitke, pravi nektar, rekao bih. Jeste, zaista, evo, to sam hteo da kažem. Imamo gde su 100% ceđeni sokovi, to su oni na etiketama gde postoji jabuka. Naprimjer, imamo i multivitamin neki, ovo je isto izuzetan. Nula voda, nula šećer, nula konzervans. Znači, tu je jabuka, tu je aronija, šargarepa, cvekla, naranđa. Fantastičan ukus. Znate zašto smo dodali sve ove? Cvekla je taj bitan element, ali mnogo ljudi ne voli, puno ljudi ne voli cveklu. U ovom multivitaminu unećete stvarno veliki broj zaista i minerala i vitamina. Zatim postoje drugi neki proizvodi koji zahtevaju, kao što su bobice šumske, zahtevaju trnjina. Ne možete trnjinu da sedite bez vode šećera, ona je suva prosto, ali tu je poseban proces gde se napravi kaša, doda se voda i doda se malo grožđanog šećera, dekstroze, ne koristimo beli šećer, ali moramo nečim da zasladimo. I to su nektari, kao što je kupina, trnjina, aronija, znači nektari. A tražili su nam preko leta i neke osvežavajuće napitke kao prirodni iced tea, prirodni ledeni čaj, da kažemo. I onda smo dobili ideju da napravimo džumbir, ekstrahovani džumbir, gde smo napravili varijantu džumbir naranđa i napravili smo neku drugu varijantu zeleni čaj i limun. I to su onako letnje osvežavajuće, kad se ohladi, da možete ipak ovaj sok da popijete pola litre, to je kao kilogram voća i povrća da ste pojeli, jer kilogram i više treba za jednu flašicu malo od pola litre, a za veliku flašu treba čak 2-2,5 kilograma voća i povrća da se iscedi. Tako da čašu pre jela, to savjetujemo i svako ko proba, verujte mi, do kraja života će reći pravi sok je, baš pravi sok će biti u našem domu stalno, da. Dejane, hvala još jednom na gostovanju. Eto, čuli ste recept za dobro zdravlje i dobru energiju, a sadrži se između ostalog i u ovim flašicama.